Dobar dan, dragi moji gledaoci, evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Severne pratioci puno pozdravljam, a vi kao što i sami znate, mi se nalazimo u hotelu Stare Slavije, tačnije u restoranu Stare Slavije na Međuspratu i ovim putem pozdravljamo svo vredno osoblje i poželit ću i vama, kao i njima, srećnu 26. godinu, 31.12. je 13 časova i 50 minuta, 31.12.25. godine, brojimo još par sati i ulazimo u 26. godinu. Dragi moji, ova emisija je posvećena čestitanju vama svima, da vam poželim sve najbolje u 26. godini. Imam badanu snimatelju, evo, vredno smo radili sad, da kažemo, evo, s danjim trenutkom. Ispraćamo ovu tešku 25. godinu, tranzite imamo danas, mesec je ušao znak blizanaca, malo više, da kažemo, putovanja, malo više da ćemo imati zbivanja na cestama i Merkur je na 28. stepenu Strelca, on samo što nije ušao u Jarcu, s početkom, da kažemo, januara, gdje će naša komunikacija biti potpuno drugačija. Ali ono što želim da kažem i da naglasim svima vama, želim prvo da ozdravite vi koji ste bolesni i da mi budete živo, zdravo i veselo u 26. godini. Vi koji ste same, da mi više ne budete ni sami, ni same. Vi koji ste u problemu bilo koje, da kažemo, vrste, želim vam sve najbolje u 26. godini, da ispratimo još ovih par sati ovu tešku i teskavnu 25. godinu. Mesec u Blizancima je dobro, da kažemo, dobra mu je energija sa Plutonom u znaku Vodolije. Dobra jedna energija, mada noć kao noć je, da kažemo, malo i teža, ali više druženja, više flerta, više, da kažemo, šale, opuštanja, malo drugačije energije, samo malo povijete računa na ishranu, 31. na 2. januar je malo teži, saobraćajni, da kažemo, sam saobraćaj, jer Merkur i Mesec imaju opoziciju, Mesec i Saturn imaju kvadraturu, tako da noć će mnogima biti malo teža. Ulazak je takav u 1. januar 26. godine. Tu jasno samo malo povijete računa kad je saobraćaj u pitanju, gužve će biti dosta napetosti, jer Mesec, koliko god da voli da flertuje, u Blizancima na cestama ćemo imati, da kažemo, kao jedno zakrčenje, blokade, nervoza, napetost, ali je sve to prolaznog karaktera. Ovo jeste dan, da kažemo, otvoren za vazdušne znakove, Vodolije, Blizance, Vage, u žiži druženja, da neke prijatelje dugo nismo videli, za okupljanja i, da kažemo, nešto što nas neće toliko držati na mestu, to je 3. kuća prirodna, Blizančeva kuća, ali je ugrožena od strane Saturna, 1. i 2. januar, tu malo povijete računa i pritom imamo pripremu punog meseca znaku Raka, početkom godine, koji donosi da smo previše naglašeno emotivni, to je već pred Božić, mi smo još uvijek u poslovni hrišćani, vi svi koji postite, želim vam srećan pozdrav 7. januara i poželit ću mladim ljudima svu sreću ovoga sveta, mi svi koji sada očekujemo, iščekujemo neke stvari ili koji smo doživjeli veliki fijasko i debakl u 25. godini, poželit ću vam da bude sve kako treba u 26. godini i sve da vam ide onako da nosite potpuno ni jednu prepreku, ni stramputicu da nemate. Period je odličan za vazdušne i vatrane znakove, koliko za ovnove, toliko za lavove, strečeve, također lepa noć je za Blizance, Vodolije i same Vage. Zemljani znaci, jačevi, bikovi, device, malo više, da kažemo, u kućnoj atmosferi, takav je, da kažemo, deo kosmičkog sistema. Rakovi, ribe i škorpije sa puno energije, sa puno elana, pucate, ulazite u 26. godinu, također i sama Vodolija i sam Ovan, ovnovi pogotovo imaju, što se kaže, jednu tranzitnu 3. kuću pokreta, kretanja, da vas neće držati mesto i poznak Ovna, jedno druženje. Vodolija je 5. kuća prirodna, ne samo sa djecom, nego kreativnost i jedna odlična energija iza Vodolija. Ribama je, da kažemo, jedna 6. kuća, prirodna poslovna kuća, što će ribe više i raditi, a mogu malo da osete malaksa od samog Merkura koji je srećan 28 stepena, samo što nije ušao u znak Jarca.
I ribice moje drage, proćete dobro, već 1. 2. januar je odličan za vas, a što se tiče samih lavova, noć je jako lepa, dosta hedonizma, uživanja, takođe u vatrenim znacima, to je Ovan, isto Lav, Strelac, uživat će puno ove noći. Jačevi će malo napetiju noć imati, više zbog posla, ali poslovno Jačevi će biti više onako, da kažemo, kasnije, tek 1. 2. opuštenija situacija u samog punog meseca koji idu Raka. Što se tiče samih devica, imaju fantastičnu energiju, moram da kažem, možda malo napetije, pojete računa na prehlade, ništa konkretno da ne pijete ništa hladno. Vage imaju odlično veče, opuštanja, druženja, putovanja, kreativnosti i da kažemo da će Vage još i najbolje proći, ali može prehlada biti sad prisutna. Pojete računa, Škorpioni moji dragi, imat ćete puno druženja i starih prijatelja koje dugo niste vidjeli i novih, srećno vam bilo. Srećevi imaju jednu lepu veče, druženja, partnerskih odnosa, pomirenja i dugo koje prijatelje niste vidjeli. Bikovi imaju odlično veče sa puno troškova, da kažemo, ali odlična jedna noć koja će bikove, da kažemo, da smiri i tako ulazite u 1. 2. januar. Blizanci, dosta druženja će imati, dosta dobru energiju će Blizanac imati, što je mesec u vašem znaku, tako da ćete biti u žiži interesovanja, druženja, flerta, dobre energije i sa prijateljima koje dugo niste vidjeli, možete ih videti srećno. Rakovi moji dragi, imat ćete dobru noć, možda ćete malo biti u padu sa koncentracijom, energijom, ali već 1. 2. je mnogo bolja energija za vas, ali će se biti pun mesec u vašem znaku. Što se tiče svih znakova, rekla sam šta sam da kažem, od Ovna do Riba, ono sve što je moja želja, kad ste vi svi u pitanju, koji pratite moj kanal, vidimo se i družimo se zdravlje od Boga u 26. godini i tada ću predviđati kakva je 26. godina, kakve smo nadušavanje u prvom kvartalu. Od januara do aprila, maja ću odraditi, posle ćemo raditi drugi kvartal, kao što uvek i znate da tako radim. Poželit ću vam da ove noći poželite sve što niste do sada postigli u 25. Počet ću 26. to budite sigurni, elem što je godina jedinice. Već posle 12 sati osjetit ćemo drugačiju energiju, izlazimo iz godine Zmije, koja je jako teška i donela je mnogima nebrojane neprijatnosti, ljigavosti, napetosti, zastoja u finansijama. Vi koji ste stali, vi ćete prosperirati. Vi koji ste stvarno bili sami, usamljeni, ova naredna godina ne obećava tako nešto, nego obećava dobre rezultate. Vi koji sada radite na deci, koji želite sada da imate dete, slobodno, dobra energija na nebu. Između meseca i Venere jeste kvadrat optimalni, da kažemo mesec pun kad budu Raku. On će malo više praviti problematiku sa Venerom i sa, kažemo, samim Marsom. Posle dani, 3. 4. 5. januar, tu malo povedite računa, to važi za sve nas, ali vi ćete me već vidjeti na kanalu uveliko, pa ćemo pričati o sledećim dešavanjima. Molim vas, ja sam napeli samo za saobraćaj, reke, brodove, mora, jer tu ćemo imati razna zbivanja, nema bojazni, noć kao noć. Da je ostao mesec u biku, bilo bi to mnogo drugačije, ali možemo malo biti smeteni, ometevani, da kasnimo u mnogim stvarima, ili čak što više da nas neko pomere. To može s Vodolijama da se dešava, sa Ribama, Ovnovima, tačnije mogu da se dešava u prepodnevnim časovima, već kako veče bude posle 17-18 časova, već će doći jedna mnogo bolja energija za vatrene znakove, vazdušne i vodene znakove, pa onda da kažemo zemljane znakove, koji će dočekati 2. i 3. januar u mnogo boljoj energiji. I ono što ćemo sada se nagledati raznih dešavanja koje ćemo imati u islamskim zemljama, u Americi, u Australiji, u Kanadi, u Francuskoj, Italiji, u Nemačkoj, u Beču, ovde kod nas u Srbiji. Imaćemo veče kao veče, opuštena varijanta, ali bit će tu dosta, da kažemo, i nemilih događaja koje smo imali pred kraj ova poslednja 4-5 dana u kontinuitetu. Tako da se završava i ova, da kažemo, 25. godina, bila je kakva je bila.
očekuje se dosta u 26. godini, očekuje se pokretačka energija je dosta jača, sama jedinica daje nagle početke i tako da će svako od nas uspeti u bilo čemu ono čemu se mi zapravo i nadamo. Ispratili smo ovu godinu devetke, koja nam je, ispratit ćemo je za par sati, koja nam je donela dosta neprijatnosti, ljigavosti, nož u leđa, iza leđa da nam se mnogo radilo, dosta opijata, narkotika, droge, alkohola, ludila, adrenalina, emotivnih odnosa narušenih ili pak dosta vračara, gatara, raznih energija. Izlazimo iz te devetke koja je donela i našu decu na ulicama, nervozu, napetost, nikakvo raščišćavanje nekih, da kažemo, dobrih dešavanja, sve to bilo loše, u teskobi, u napetosti, a ja očekujem dosta bolju energiju u 26. godini. Ne možemo promeniti dešavanja koje su, zvezde koje su na nebu, tako nam je kako nam je, važno je da samo malo povedemo računa oko 4., 5. i 6. januara. Kako se kreće mesec i Pluton u znaku Vodolije vazdušnog elementa, znači u nekim mestima će biti dosta vetrometine, da kažemo čak i olujnih vetrova. Očekuje se kasnije dosta hladnije i vreme i zahlađenje. Sam Mars u Jarcu, povedite računa na lumbalni deo, povreda kičme, nogu, jer Mars u Jarcu je uvek takav. Tu će se onda pridružiti Merkur u Jarcu, Venera je u znaku Jarca i ona ponekad zna da oteža situaciju kad je same kosti, kad su u pitanju noge, ligamenti, kičma, vrat, kosti, zubi, problem sa zubima, desnima. Eto to sad da kažemo, tu moramo da povedemo računa. I ono što je jako bitno, upalni procesi sada su, nažalost, jer imamo Jupiter u Raku retrogradnog u poziciji sa Venerom u Jarcu, pa mogu biti upalni procesi urinalnih infekcija, dosta upala bubrega, desnog ili levog, u zavisnosti koji, ali više desna strana, može mnogima biti problematična. Pluća takođe i povedite računa, noć je takva, da se svi radujemo njoj i očekujemo bolje u 26. godini. Verni moji pratioci, svi koji ste pratili moj kanal, ja vam želim sve najbolje i vi koji niste pratili, koji tek dolazite, i vam želim sve najbolje, što se kaže čak i neprijateljima pozdravljeni u ovoj 25. godini. Jako je važno da samopouzdanje vratite vi koji ste izgubili, a psiha svima kojima je narušena želim da vam ojača i da temeljno krenete u 26. godinu. 25. godina cela je bila u ključu teškoća, 26. će godina biti drugačije, o tome ćemo pričati, nije vreme. Ja gledam da s vama svima ispratim do zadnjeg trenutka ovo i ono što mogu da kažem da ova noć u naredne 3 dana su dobro za vatrene znakove, vazdušne znakove, a kasnije za vodene znakove i za zemljane znakove. Znači, vazdušni i vatreni znaci imaju 2-3 dana odlično ispred sebe da iskoristite za ljubav, seksualnost, kreativnost, putovanje, druženje, nova poznanstva i negde da izmirite neke odnose koji su bili narušeni, da ih popravite. Bilo to da vidite stare prijatelje, nove prijatelje i da poboljšate taj odnos koji će kasnije i tekako da se pretvori u nešto mnogo ozbiljnije ako je veza u pitanju ili drugarstva, saradnja, šta god. Vodeni znaci to mogu da očekuju od 4. 5. januara, takođe i zemljani znaci, a vazdušni i vatreni su sada, da kažemo, ove noći prva 3 dana do 3. januara u žiži interesovanja svega. Znaci koji mogu imati eventualno probleme sa zdravljem, skoro svi znaci, ali najviše sada mogu imati, da kažemo, zemljani znaci i vage u vazdušnim elementima i mogu imati prehlade se pripazite i tu povedite računa. Sve veroispovesti pozdravljam puno i želim vam puno snage i puno dobre energije u 26. godini koja je pred nama. Dešavanja su totalno drugačija i kad je vlast u pitanju i razne zemlje će imati totalno drugačija dešavanja, takođe i mi u Srbiji i u gradu samom Beogradu. Nećemo se bojati ničega, nego ćemo gledati i nastaviti svi na tome da nam bude bolje, a ne da nam bude gore.
Dragi moji, to bi bilo to od mene. Svima vama želim svako dobro i srećno do mog sljedećeg uključenja.